Dobar dan, dragi gledalci. Ja sam Danilo Tvrdišić, ovo je još jedan Politikon na televiziji Helmcast. Danas imam zaista zanimljivog gosta i zanimljivu temu o kojoj se, uslovno tako kažem, ređe govori. A to je, ta tema se tiče odnosa nauke i religije. Da li su nauka i religija međusobno suprotstavljene? Da li nauka isključuje religiju i obrnuto? A gost je više nego kompetentan da govori na ovu temu. Vaš i naš današnji gost je profesor doktor Milan Petrović, naučnik i istraživač, doktor biotehničkih nauka, preko 400 objavljenih radova, jedna zaista impozantna naučnička biografija. Dobar dan i dobro nam došli, gospodine Petroviću. Dobar dan. Evo za sam početak. Dakle, nauka i religija. Danas vlada jedno uvreženo mišljenje da su to dva suprotstavljena pojma, da nauka isključuje religiju i obrnuto. I sa vaše tačke gledišta, da li je to tačno? Da li je to istina? Pa nije, odmah da kažem da to nije. Dakle, nauka i religija su dve različite stvari, znači bave se različitim temama, i ona jedna drugoj ne smetaju. Religija se bavi, dakle, izučavanjem i uopšte temama koje se odnose na vezu Boga i čoveka, dakle, a nauka se bavi izučavanjem onoga što postoji, tvorevinu, znači izučavanjem prirode radi dobijanja nekih svojih, neke koristi koje će biti čovečanstvu za upotrebu i za blagodat. Tako da ne postoji nikakav razlog da se između nauke i religije pravi bilo kakav jaz, deoba, jer izučavaju potpuno različite stvari. Da. Znači, Bog je van vremena i prostora, njega nauka ne može ni proučavati. Znači, nauka proučava ono stvoreni materijalni svet, znači ovostrano, i ona se time bavi, dok je Bog onostran, dakle, nauka ne postoji, dakle, mogućnost da ona naučnim metodama proučava nešto što je van materijalnog postojanja, dakle, van ovoga sveta. Ali vi ste i u vašoj knjizi, inače sjajna knjiga, zaista ja sam bio iznenađen pitkošću ove knjige koju sam imao priliku da pročitam, Hologram tvorca. Vi ste ukazali da najpoznatiji naučnici i današnjice i minulih vremena su zapravo bili verujući ljudi. Kako komentarišete to da su najumniji ljudi svih vremena, u stvari u suštinskom smislu, bili religiozni? Da, tačno je. Znači, najpoznatiji naučnici za koje svi znaju, da sad ne pomenjamo i Teslu, i Einstein, i Pupina, i Njutna, i Paskala, i tako dalje, i mnogi drugi, normalno, su verovali, odnosno oni nisu poricali Boga. Međutim, od 19. veka počinje da se, dakle, zapravo mnogo je ranije počelo, od renesanse na ovom, ali već od 19. veka se to ozbiljnije, dakle, pravi taj jaz između nauke i religije, i vremenom to dobija na dinamici, tako da danas većina naučnika je ateista, dok naravno jedan broj naučnika veruje, neki se izjašnjavaju kao vernici, drugi su agnostici, treći ćute, ne izjašnjavaju se. Međutim, takvo je stanje. Nauka zvanično poriče postojanje Boga. Nauka kao nauka, znači ona zvanično ne veruje u Boga. Da. A evo sad, imao sam, kažem, priliku da vidim vašu biografiju. Kako ste vi, da li je vas u stvari nauka podstakla da promišljate o tome da li je sad stvoreni svet nastao tek tako pukim slučajem, ili možda postoji tvorac svega vidljivog i nevidljivog? Da, ja, dobro ste rekli. Ja sam rođen u hrišćanskoj porodici, naravno, gde se poštovala vera, međutim, napisao sam i u knjizi da sam kasnije, tokom školovanja,
prihvatio ono vreme, dakle ateizam, socijalizam, i smatrao sam, ponešen tim idealima, da Bog ne postoji, naravno. Međutim, kasnije, baveći se naukom i naravno odrastajući, kad sam počeo dublje da razmišljam i da se pitam o ovome svetu, o svrsi postojanja ovog sveta, ovog savršenstva u svetu, naročito baveći se biologijom, primenjenom biologijom, dakle, radeći sa životinjama, kasnije upoznajući se sa genetikom, sa svim tim suptilnim stvarima koje čine živi svet, odnosno živo biće, onda tu se čovek pita kako je to savršenstvo moglo tako savršeno da nastane i kako mi zaista ne možemo da proniknemo u sve tajne tog postojanja. Da li je to zaista nastalo slučajno, samo po sebi, kao što se smatra, ili iza toga stoji savršeni tvorac? Tragajući za tim, dakle, razmišljajući, dugo sam ja o tome promišljao, radio i tako dalje, ja, to znaju i moje kolege, svi znaju, ja sam se vratio veri, ja lično govorim u svoje lično ime, ne zastupam nikoga, jednu instituciju, niti naučnu zajednicu, u svoje lično ime kažem da Bog postoji, da je Bog tvorac svega i života, i da život i ova tvorevina ima svrhu, ima smisla. Mi kroz nauku, kada kažem nauka, da se tu ne shvatim pogrešno, ja izuzetno poštujem nauku koja je dala ogroman doprinos čovečanstvu i koja daje. Dakle, ne samo tehničke nauke sa svim dostignućima, već i ove druge, i medicinske, i biološke, i sve moguće nauke koje su korisne čovečanstvu, jer pripadam toj zajednici. Međutim, ovde se radi samo o živom biću, o životu, o postanku sveta, ove tvorbine i o njegovoj svrsi. Mislim da se svaki čovek pita ponekad kako je nastao taj svet i zašto je nastao i koja je svrha našeg života. Zašto živimo da bi jednog dana umrli? I ta vodenica smrti, da je neumitna, neumoljiva, koji je onda smisao svega toga? Ako je svet nastao slučajno i pukim slučajem, pa zašto je tako savršen? Zašto je tako zagonetan da zaista ljudski um ne može da pronikne? Mi kroz nauku, pre svega biološke nauke, biotehničke, koje se bave proučavanjem života, znači, možemo razotkriti puno toga. Dakle, do molekularnog nivoa, ne ćelije samo, nego u samoj ćeliji, do DNK, ali i dalje ostaju neotkrivene tajne i tajne. I to što smo otkrili, to je tako zadivljujuće. Pogotovo DNK, znači taj jezik koji se nalazi u genima, po kome se tačno razvija i organizam i po kome funkcioniše organizam, to je jedno savršenstvo. Dakle, slučajno tako nešto zaista ne može da se stvori. Tu, naravno, svi ljudi i u nauci koji se ne bave ovim temama, dakle, ja ne mogu sad da kažem, eto, neko je doktor mašinskih nauka, pa ne veruju u Boga. To je razumljivo, oni se ne bave ovim temama. Dakle, to su ljudi koji se bave drugim pitanjem, ili elektroinženjeri i tako dalje. Ali oni veruju onome što se uči u školi. A u školi, kao što svi znamo, kada je reč o postanku sveta, o postanku života, preovladava, odnosno i jedina je teorija koja se proučava, takozvana evolucija. Da. I tu se pojavljuje ta nedoumica. Tu se sada čovek zbunjuje. Poštovani prijatelji, mesecima se naša produkcija nalazi na udaru cenzure. Emisije nam se brišu
ili se na njima ukidaju reklame. Za 5 godina postojanja pokazali smo da naš posao obavljamo profesionalno i bez političkih i drugih uticaja. Cilj nam je da udaramo još jače i da poboljšamo našu produkciju. Podržite naše napore kroz dobrovoljnu članarinu. A mi ćemo uzvratiti dodatnim novim i kvalitetnim sadržajima. Možete nas podržati pritiskom na dugme Join ili Pristup, nakon čega ćete odabrati mesečni iznos donacija kao i način plaćanja. Celokupna transakcija se odvija na serverima YouTube-a i potpuno je bezbedna. Hvala vam što nas podržavate. Da, evo odlično ste mi natuknicu dali za moje sledeće pitanje. Govorili ste o DNK, o tom lancu DNK, ja koji sam like za pitanja genetike, kada sam video fotografije kako to izgleda, kako je taj lanac napravljen, prosto se zapitam da li je moguće da iko veruje da je to savršenstvo stvoreno ni iz čega, faktički, pukim slučajem. Da, upravo ste, to je zaista jedno savršenstvo. I sama ćelija u kojoj se nalazi taj genetski aparat, dakle u jedru ćelije, sama ćelija je jedno ogromno savršenstvo. Znači, to je jedno savršenstvo, a ima ih, kao što i sami rekao ste, na milijardi, koje moraju i koje u stvari komuniciraju jedna sa drugom trenutno. Znači, to je trenutna komunikacija. Sve je povezano. Vidite, postoji jedan generalni problem shvatanja života, pa možda i univerzuma uopšte. Jer uobičajeno je razmišljanje da sve postoji samo za sebe. Znači, da je Zemlja planeta tu gde jeste, da su sad ovo ostalo su neka ta kosmička tela, nije bitno kako se zovu, ona su za sebe, tu je Sunce i sve ovo ostalo, da su na planeti Zemlji živa bića, tu su biljke, životinje, ljudi i svako za sebe je svoj i eto tako, mi komuniciramo na neki način, nešto se i prihvata i priznaje u oblasti same ekologije kao nauke koja proučava taj odnos između živih organizama i živih organizama i okoline. Tu se zapaža to. Međutim, previđa se da je sav svet i živi i neživi, čitav kosmos, da je povezan jednim hologramskim, da kažem, jednim hologramskim vezama. Zato sam ja i naslovio ovu knjigu Hologram tvorca. Dakle, sve je povezano. Mi smo svi povezani. Evo, to ne treba tu mnogo pameti. Mi znamo da se sve sastoji, da je materija sastojena iz čestica. Dakle, sve su čestice. Ja ću govoriti razumljivijim jezikom. Dakle, te čestice prožimaju čitav univerzum i nas same. Mi smo u krajnjem, u najfinijem nekakvom postojanju čestice. Čestice komuniciraju jedne sa drugima. Sve je povezano. I sve je to nevidljivo. Dakle, sve je nevidljivo. Mi kad razgovaramo o mobilnom telefonu, čestice prenose ili bilo koja komunikacija. Tako da sve je to jedno savršenstvo koje je povezano i međuzavisno. Tako da i funkcije organizma, dakle, i ćelije, i sami gena zavise i od tih nekih unutrašnjih njihovih odnosa i uticaja, ali i od spoljnih. I to je poznato, spoljni faktori i tekako deluju. Svaki čovjek je mogao da primeti kad je lepo vreme, loše vreme, osjeća se ovako, onako i tako dalje. Znači, sve mi smo povezani. A taj genetski aparat, on je zaista jedno savršenstvo koje je toliko složeno da mi stvarno, osim što znamo iz čega se sastoji, izvršeno je i mapiranje, dakle, genoma i zna se, dakle, da se DNK sastoji iz dva polinukleotidna lanca, na njima su smešteni geni, odnosno baze ACTG i tako dalje, ne ulazimo sad u te, i zavisno od rasporeda tih baza sintetizaće se određen namjena kiselina,
od njih proteini, sve to je jedan put koji je poznat u nauci. Međutim, ta tajna, kako je to postalo i kako do kraja funkcioniše, zaista ne znamo. Takođe znamo da geni nisu i da uopšte život ne možemo tumačiti sa aspekta neke mehanike. Primjer radi najgrublja poređenje sa nekom mašinom, automobilom. Mi znamo točak je točak i ako je te dimenzije, on će se ponašati ovako ili šraf. Ovde nema ti, nisu ta pravila baš takva. Znači, niko ne može sa sigurnošću da kaže aha, ovi geni su ovakvi, oni će funkcionisati samo tako. Geni daju samo potencijalnost, neku potencijalnost, a kako će se to razviti do nivoa nekog fenotipa, vidljivog, to što mi vidimo, to niz faktora utiče na to. Tako da, zaista, kada čovjek to sve proanalizira i puno još toga, onda zastane, ako želi da razmišlja, i treba da se pokloni onome ko je to stvorio. Tako je. Pa evo, pomenuli ste, zaista moram to, na to mesto da zastanem, pomenuli ste Darwinovu teoriju evolucije. Mi smo svi učeni, znači čitava naša generacija posleratna do dana današnjeg, to je jedina teorija koja je ubačena u obrazovanje, ona je apsolutno prihvaćena kao takva, a u stvari je reč o teoriji. Dakle, nije... Da li postoji, gospodine Petroviću, jedan dokaz koji potvrđuje da je Darwinova teorija može biti tačna? Darwinova teorija je stara oko 160 godina. Dakle, Darwin je 1859. objavio svoje zapažanje, napisao je knjigu Poreklo vrsta. I od tog perioda do danas je, dakle, oko 160 godina i ona je osporavana od samog početka. Znači, ona i dan danas ne prihvataju svi tu teoriju, međutim, evolucionisti je, da kažem, ne samo da je prihvataju, nego oni je nadograđuju, ona se stalno nadograđuje, dodaju se... pojašnjenja i tako dalje i tako dalje, održava se. Teorija evolucije, kao što se zna u školi, to uči, naravno, ona pretpostavlja da su vrste postale evolutivnim procesom, dakle, od najjednostavnijih oblika pa do najsloženijih, odnosno, rečeno prostim jezikom, od paramecijuma, koga svi su verovatno gledali u osnovnoj školi, one papučice, primjera radi, taj najjednoćelijski organizam, pa redom, ono, po nekom nizu, dakle, ribe, gmizavci, ptice, sisari, kasnije se od sisara, od roda primata, odnosno majmuna, jedna grana odvojila i postoje homo sapiens, čovek, dakle. To je to osnovno načelo te pretpostavke. Dakle, ta teorija, ona sama po sebi govori da to nije konačno. Znači, teorija je teorija, to je nešto što se tako pretpostavlja. Dakle, nije zakon, što bi rekli. Međutim, ona je tu. E sad, ima puno stvari koje se tu ne uklapaju. Da. Vi ste pomenuli prelazne oblike, prelazne forme. Njime se bavi posebno paleontologija, ta nauka koja se bavi tim fosilnim nalazima, ostacima. Ja lično, osim amaterski, se ne bavim paleontologijom, tako da ne mogu ja kao naučnik paleontolog da o tome govorim, ali kažu da nema prelaznih oblika. Evolucionisti tvrde da ima. Najčešće se pominje onaj u udžbenicima ptica Archaeopteryx, koja je navodno taj prelazni oblik. Međutim, ljudi postavljaju, obični ljudi, pitanje, pa dobro, ako je ta evolucija ide, ako krenula, pa gde su danas živi prelazni oblici?
Da. Znači, ako ona ide, on mora nešto postojati između, da kažemo, između zmije i ptice, tako neka zmija sa, sa krilima začetim, ili tako da njih nema. Dakle, nema nigde, ribe su i dalje ribe. Majmuni. To je taj jedan aspekt najjednostavniji, očigledan. A ja samo da dodam sekund jedan, ne bih da vas prekidam. Dakle, ne samo što nema živih prelaznih oblika, nego nema ni skeleta od mrtvih prelaznih oblika. Ne, valjda bi od toliko u tom evolutivnom razvoju za koji oni tvrde da je postojao, valjda bi se našlao neki dokaz prelaznog, kako bih rekao, prelazne strukture, neke kosti, nešto. Ništa od toga nema. Mislim, hoću da kažem, a to bi po definiciji bi toga trebalo da bude mnogo, milioni tih prelaznih oblika. Mislim, pojedinačnih životinja kao prelaznih oblika. Da. Pa tu se vode se sporovi. Sada ko bi sedao tu neko ko je zagovornik evolucije, on bi izneo sa svog aspekta argumenta, on bi se pozvao na različite nalaze, recimo u Africi, Lusi ili na nekim drugim mestima su nađene neke druge kosti, ostaci i tako dalje, tako dalje. Sve je to na neki način i obavijeno nekim velom neizvesnosti i teško je tu sada isterati, što bi rekli, mak na konac. I to, ja se time i ne bavim. Ja, jednostavno, ove logične stvari, dakle, meni kao čoveku pre svega, ne kao naučniku, golice i u maštu, a to su, koja je svrha uopšte te evolucije? Da bi se nešto promenilo. Znači, da bi se nešto promenilo u određenoj sredini, dakle, ono će ostaviti posledice i na svoju okolinu. Dakle, rekao sam da smo mi svi povezani i nauka prihvata to, međuzavisnost, da određene vrste zavise jedno od drugih. Recimo, ako se namnože ptice, nestaće gusenica, ako nema gusenica, desit će se ovo, ako i tako, sad da ne ulazim u tu temu. To je jedan lanac i ishrani uopšte povezanosti. Znači, kada bi se to menjalo, to bi nastao haos. A tu je i sredina. Znači, mora se promeniti i sredina, mora se sve na neki način nekako stalno menjati. I to nekom istom dinamikom promena. To je nemoguće. To je nemoguće. I zaista, zašto bi se menjalo? Ako mi pogledamo živo biće, i čoveka, i bilo koju životinju, mi vidimo da sve što biološki posmatrano iz aspekta funkcionisanja organizma, iz aspekta zaštite, sve ide u prilog očuvanju integriteta, očuvanju jedinke, očuvanju populacije. Ako se čovek ili životinje povredi, vremenom to dolazi do samoozdravljenja. Organizam se trudi da to zaraste. Sama DNK se reparira, obnavlja se. Znači, oštećena DNK ima moć da se obnavlja. Postoji taj princip homeostaze u genetici koji je poznat, koji ako mi neku biljku ili životinju veštački želimo, što radimo u selekciji, naravno, da je povećavamo neka svojstva i tako dalje. Ako tu selekciju zanemarimo, ona se vraća na svoju izvornu formu. Vraća se nazad tu gde je bila. Jer je to najprilagođeniji način za opstanak. Znači, sve ukazuje u ovoj tvorevini našoj zemaljskoj. Sav živi svet pokazuje jednu elastičnost i otpornost opstanka, očuvanja sebe. Dakle, dešavaju se, da se razumemo, znači, dešavaju se određene promene i evolucija njih uzima kao mehanizme tog procesa evolucije. To su mutacije i selekcija, pre svega. Mutacije i selekcije. Mutacije su neke greške koje se javljaju na gen. Znači, gen mutira. On mutira pod dejstvom nekih štetnih agenasa. Znači, on neće mutirati sam za sebe.
I to samo pokazuje da je tu izvršen određen pritisak, neki negativan uticaj, pa da onda dođe do te mutacije. Međutim, na sreću, te mutacije su uglavnom štetne i one kao takve ne opstaju. One mogu da naprave neki problem ili zdravstveni ili nešto drugo. Nisu te koje će biti vodilja nekakvog boljitka, što bi trebalo po evoluciji da bude. Ako se desi neke korisne mutacije, eventualno, pa to je tako retko. Mutacije su vrlo retke inače. To je vrlo retko. I zadnje naučne istraživanja pokazuju da su one vrlo retke, gotovo se ne dešavaju u tim najvitalnijim, da kažemo, u reproduktivnim, u nekim nekim mestima koje su vitalna za organizam, za život. Tako da, a selekcijom, kao drugi mehanizam za evoluciju, selekcijom se ne stvaraju novi geni. Dakle, ne možemo mi selekcijom sad da napravimo neke nove gene, pa da od ovce napravimo goveče. Ne mogu. Selekcijom mi samo biramo poželjne gene da bi tu životinju, pošto govorimo o životinjama, jer se na njima i na biljkama rade selekcije, to se radi u poljoprivredi, da dobijemo, dakle, produktivniju životinju ili biljku koja će više rađati, davati veći prinos i tako dalje. Ali biramo ove gene koji su kvalitetniji i umnožavamo i da njih ima više, ali i dalje je to ista vrsta. Dakle, to je ili ovca, ili pšenica, ili kukuruz i tako dalje. E sada se evolucija, kada smo kod nje, ona pretpostavlja da sve te promene, dešavaju se promene, dakle, određene. I to je poznato i to je u redu. Međutim, te promene su adaptacija. Znači, sva živa bića se adaptiraju na okolinu. Ona mogu, ako prenesemo životinju ili bilo šta iz jedne klimatske zone ili iz određenih uslova u drugo, oni se adaptiraju. E, te promene koje se zapaze kod njih, evolucija pripisuje mehanizmu evolucija. To je adaptacija. Da. Znači, adaptira se sutra, ako to promenimo uslove, desit će se nešto drugo, ali to je organizam je isti, vrsta se ne menja. Čak i da se promeni kod nekih insekata ili nekih sitnih, sada ne ulazimo u detalje, dođu do nekih promjena, to su i dalje ili leptiri ili neke mušice i tako dalje. Ne može od leptira nastati orao. E, to su te stvari. Niti od majmuna ne može nastati čovek. Mislim, ajmo da stvari svedemo na suštinu. Nemoguće je i sa aspekta evolucije. A ako bi govorili da je od majmuna nastao čovek, onda je čovek gubitnik. On je gubitnik, znači on nije otišao ka boljitku, jer majmun ima u izobilju hrane u prirodi bez rada. Znači bez, a čovek je morao da zavrne rukave i da u znoju lica svog jede hleb, ono po Hristu. Tako da ne ide to u prilog. Ali eto, ja nemam ništa protiv da se ljudi bave time i oni se bave. Ja poštujem i evolucioniste i naučnike. To su, oni imaju ogroman broj naučnih časopisa gde publikuju radove i respekt je. Međutim, da vam kažem, ovaj svet je toliko savršen, rekao sam u početku, da bi ga mi shvatili, postoji ogroman broj, oko 150 naučnih disciplina u okviru nauka. A u okviru tih disciplina mnoštvo užih specijalnosti. Da bi to govori koliko je složen ovaj naš svet u kome živimo, da bi ga mi izučili. Međutim, i mi smo to podelili, sad mi kažemo, ovaj se bavi matematikom, ovaj biologijom, to nema veze jedno s drugim, ili ovaj mašinstvo. Sve je to jedno. Sve je to jedna celina, ali mi kao bića ograničena u svakom pogledu, i mentalno i bilo kako, da bi to iole spoznali, morali smo to da razdelimo i da se bavimo time. Znači, savršenstvo je. Ja sam naveo u knjizi i pomenuo sam jednog poznatog svetskog, poznatog jednog filozofa, doktora
neću ga imenovati u knjizi, koji je bio vatreni ateista i na kraju je zadivio se kad je proučavao i došao do informacija o savršenstvu DNK i genetskog koda, šifre, i rekao je da postaje vernik. I napisao je knjigu o tome, jer tu šifru priroda sama stvoriti ne može. Da. Tako da... Da, ne može da se desi puki slučaj. Da. Da. Ono što, evo, samo kratko, moje neko zapažanje, nije problem u iznošenju stava. Znači, da li neko za evoluciju, da li neko smatra, kao što ja smatram, da je Bog nastao, da je svet nastao Božjom rukom i da je baš onako kako je u Svetom pismu to naglašeno, nego je problem što oni od svoje teorije prave dogmu, jednu maltene pseudoreligiju. I ta njihova dogma, to njihovo verovanje postavljaju na pijedestal nečega što se zove zakon. To je tako i nikako drugačije. E to je po meni problem kada komuniciram sa ljudima koji su evolucionisti, koji su... Znači, oni ne žele ni da čuju mene, ne žele, ne, to je tako i o tome nema rasprave. Tu je problem. Pa to je, da. Vidite, to je vera. Znači, i ateisti, i teisti, znači vernici, sve se svodi na veru. I mi jedni drugim verujemo, jer čovjek je i religiozno biće. Dakle, on ima potrebu za tim, s tim što je izražavamo na različite načine. Znači, i sama evolucija, ona je vera. Mi verujemo da, recimo, da evolucija postoji i da će se kroz 100.000 ili milion godina desiti nešto. Dakle, mi ne možemo evoluciju potvrditi naučno-laboratorijski, da kažemo, evo sad smo od leptira dobili neku drugu vrstu, ili, evo to. Nego mi kažemo, tu su, gomilaju se te mutacije neke koje su korisne i tako dalje, pa će za 100.000 ili za ne znam koliko milion godina postati neka nova vrsta. I u to verujem. Znači, sve se svodi na tu veru. Tako da to ostaje ipak na veru i na savesti svakome. Međutim, postoji problem što uglavnom kod ljudi preovladava taj racionalni um, što bi rekli. Racionalni um, dakle, i često i uglavnom želimo da prihvatamo one činjenice i stvari u koje smo i sami ubeđeni. Dakle, retko kad smo sumnjičavi. I meni se sviđa jedna misao, kad odeš dalje od svog intelektualnog uma, dotaći ćeš um svoje duše. Znači, van intelektualnog uma dolazi sad um duše. Dakle, čovjek treba duboko da promisli, jer racionalni um je baziran na nekom iskustvu, na edukaciji, na saznaju, na onom, i on observira uglavnom ono vidljivo. Znači, ono što se vidi. Međutim, puno toga je nevidljivo. Mi ne vidimo ni struju, znamo da postoji. Znači, ne vidimo ni radio talas, ne vidimo šta većina je nevidljiva. I verujemo da postoji. Verujemo da postoji, ono postoji. Da. Dakle, nismo ni videli sopstveni mozak, pa znamo da postoji. da, ne vidimo. Dakle, ne vidimo. I nije nam ni dato da sve vidimo. Kada bi sve videli i znali i čuli, pa ne bi mogli da opstanemo. Kako je to kad bi mi sad čuli svu buku svih automobila? Ili kada bi sve videli? Znači, to je jedno savršenstvo, dakle, po Božijem promislu, da je zaista zadivljujuće. I zato su se i divili, bez obzira... Naučnici, možda neko nije eksplicitno pominjao Boga, ali i sam Einstein je
govorio da iza toga stoji nekakav bog. Znači, kad ti dublje, da ne pominjem Pupina, koji je pisao o tome i govorio, i Tesla koji je živao taj svoj život onako u veri i koji je crpeo ideje, eto tu. Posebno su interesantne ta energija misli, jer sve energija, mi smo svi okruženi, živimo u jednom energetskom, da kažem, svetu energije, univerzumu. Te misli su, same misli su energija. Čovek, pa to ljudi znaju. I tu je ono, kakve su te misli, takav ti je život. Naravno, ako bi to analizirali i sa neke naučne tačke gledišta, misao je energija i ona emituje određenu frekvenciju. I zato ljudi to znaju. Mislima mogu da se razbole, a mislima mogu da se iscele. Misao je čudo. Znači, misao je čudo. On šalje, jer sve je energija, sve su to frekvencije, blagotvorne. Evo muziku, ako uzmemo muziku, mi imamo različitu vrstu muzike. Da. Neka muzika prija, neka ne prija čoveku. Kažu da, recimo, 528 Hz, znači muzika na toj frekvenciji, to je to ne, je blagotvorna i dobra. Jer sve vibrira. Tako da mi eto, imamo i tu slobodu datu, dakle da mi možemo misaono na određeni način da vršimo modulaciju te energije koju primamo. A sve energije i hrana koju jedemo, dakle ona poseduje određenu, mi je ispitujemo na bazi onih hemijskih nekih sadržaja, proteina, vitamina, minerala i tako dalje. Međutim, u pozadini toga, u dubini, je energija, frekvencija određena. Svaka ta komponenta nosi određenu frekvenciju. I voda isto. Da, voda takođe. Znači, i sve je to je jedna harmonija. Dakle, jedna harmonija života uopšte i sveta. I mi, kad se naljutimo, mi smo napravili haos od te naše frekvencije. To je jedan nered, jedno ustalasano stanje. I onda zato tu sad skoči pritisak i šećer i pitaj šta sve se dešava. Dakle, u tome je suština da smo mi sve i ceo naš kosmos povezani. Evo, kvantna fizika dosta doprinosi to kao nauka koja izučava svoje. Dakle, da je sve, da je ono što mi sada govorimo, ta energija, te frekvencije, te čestice, da se čuju na kraju univerzuma. Da mogu biti i ovde i tamo. Da. Znači, to je. Još samo jedno, eto, pošto smo obradili tu temu, ali eto, još mi to zanima, da li mislite da je teorija evolucije i priča o prirodnoj selekciji u okviru nje, da je ona afirmisana kao opravdanje ideološku, u stvari za ideološku bazu za neoliberalizam, koncept koji je posebno u 19. i u 20. veku preovlađujući u zapadnom svetu. Dakle, da ona u nekom tom naučničkom smislu opravdava ekonomski, politički, društveni sistem koji je instaliran u Evropi od 19. i 20. veka. Pa ja to naravno ne mogu znati ni kao naučnik, ni kao čovek, da li iza toga neko zaista stoji ili ne, to ne zna. Međutim, ako bi analizirali sad sve to, moglo bi se, neko bi mogao da kaže, eto, evolucija je teorija koja kaže da stvari život je jedna borba za opstanak po Darwinu. Znači, pobeđuju otpornije vrste, bolje, znači jedna borba za opstanak, pa da iz toga, dakle,
se izvlači nekakvi zaključci u redu, mi smo sada napredniji, bolji, borbeniji, mi ćemo pobeđivati. Znači, može da se eventualno, kažem, i razmišljajući tako, da se zloupotrebi. Naravno, mi to pouzdano ne znamo, ali, kažem, bitno je da shvatimo da život, koliko god nam se činilo da je nekakva borba, mi to smo navikli svi da kažemo, eto, borim se nekako. Život nije borba. Mi sami svojim gresima dovodimo sebe u tako stanje da smo nezadovoljni i nesrećni. Život je Božji dar. Život je, treba da bude ljubav. Jer Bog je svet stvorio iz ljubavi i poručio nam da se volimo jedni druge, pre svega Boga, onda jedni druge, i da se radujemo. Međutim, pošto je ta ljubav uglavnom zgasla, da kažem, istisnuta iz sveta, preovladala je mržnja i zaista život nam je zagorčan. E, tu treba da se zapitamo svi kao ljudi, kao i kao pojedinci, kao nacije, da tu ljubav u sebi podgrejemo i da shvatimo da je život nešto što je čovjeku dato. Svi ćemo jednog dana izaći iz ovoga sveta, bez obzira koliko ko živo. Pitanje je gde ćemo završiti. Dakle, to je osnovno što bih ja poručio ljudima. Dakle, da se svako zapita zbog čega ja postojim, zašto sam se rodio ja ili moj brat ili prijatelj, mogao sam se i ne roditi. I koja mi je svrha, da li je zaista cilj mog života da jedem, popijem, da ono, što kaže... Use nas i podas. Jeste, te neke uobičajene fraze, ili da se zapitam zašto sam ja tako savršeno stvoren iza toga, da je to tako zato što je neko tako hteo, svrhovito, a rečeno nam je zašto. Mi hrišćani znamo i druge religije imaju svoje i oni znaju. Mi hrišćani znamo, nam je Hristos rekao. Dakle, on je došao da nam pokaže put spasenja. Večnost, dakle, za večnost. Za večnost, jer mi smo stvoreni za večnost. Zbog greha smo tu gde jesmo pali. Bog opet kao ljubav dao nam je prvo slobodu, jer ljubav bez slobode je nemoguća. Dakle, ako ja nisam slobodan da nekoga volim, ako volim prisilno, to nije ljubav. Zato je postoji sloboda. E, dakle, Gospod Isus Hristos se razapeo svojevoljno, pristao, nije izdao ljubav. On nije mogao da kaže, ne, oprostite me, molim vas, pogrešio sam, i tako dalje. Ne, on stradali, ali on ostaje, ja sam ljubav, došao sam da vam pokažem put. I nema odstupanja, to je to. Ako želite, sledite me. Tako da, to su te, ali svako može. Mene posebno ponekad čude, to sam privatno i sa kolegama mojim tu i na poslu, prijateljima, bez obzira što bi narod kazao, učeni ljudi ili fakultetski obrazovani ili doktori, nije važno. Oni jednostavno ne veruju, ali bez ikakvog argumenta. Zato što se nisu potrudili da pročitaju, toliko ima literature na tu temu, toliko, pa da malo krenu da vide, da malo skinu, što kaže, prašinu sa lica i da uđu u to. Da. I često, nažalost, kažu, ma vi ste, oni nas okrivlju, vi ste zaluđeni, zabluđeni i tako dalje i tako. Znači, daj, krenite, pročitajte, udubite se. Sve nam je rečeno. Sve. Tako da, eto, to su neke, ima puno toga, ali kažem... Zašto su, gospodine Petroviću, zašto u današnje vreme, procentualno posmatrajući, vrlo malo ljudi postavlja ta večna pitanja. Ovo što ste vi upravo rekli i u knjizi o čemu ste pisali, zašto sam ja,
ko sam ja, koja je moja misija i svrha u ovom životu, večni život, Bog. Zašto malo ljudi razmišlja o tim suštinskim pitanjima čovjekovog bića, egzistencije? Po meni nema ništa važnije i nema ništa važnije od pitanja večnosti. Odnosno, ovaj život, da li će biti 30, 40, 50 godina, ali to je jedan bljesak u tami, ako ga tako posmatram. Da. I da ljudi se drže za taj bljesak u tami kao da će trajati večno. Mislim, to mi nije jasno kako je moguće da civilizacija u 21. veku je došla dotle, da je veliki broj ljudi mnogo više se približio stadijumu životinje po tom nagonskom kriterijumu, kao što smo rekli, usje nas i podase, nego na zaista nečemu što je predodređenje čovekovo, a to je večni život. Da, nažalost je tako. Bog je zaboravljen, ugađa se telu, dakle, preovladao je taj materialistički koncept i ljudi su tu našli neko smirenje, dakle, potiskuju to pitanje o smrti, o večnosti, misleći da su time taj problem rešili. Međutim, problem nije rešen, on ostaje. Može čovjek živjeti i beskrajno dugo, u izobilju dođe dan kada ide iz ovoga sveta. Jednostavno, pa evo, da kažem, i u našoj zemlji, i u ovim pre svega zemljama bivšeg socijalizma, generacije koje su tada stasavale su na neki način uskraćene za tu temu. Da, za tu temu. Dakle, kao što znamo, ja se sećam, nama su govorili da Boga nema, čak se i branilo, pa ponegde i učitelji su tukli decu ako bi išli u crkvu i tako dalje. Tako da mnogi nisu ni kršteni i prosto to ne praktikuju. Čak i mi u Srbiji, eto, kad odete u crkvu, područje je ogromno, crkva jedna, a 50-ak ljudi je, na primjer, od 20 ili 30 hiljada koliko tu u okolini žive. To je, nažalost, tako i žalosno je. Evo, sad se vratili veronauka u školu i to je dobro. I na kraju, svi smo mi ličnosti. Bog je svakome dao slobodu i svako od nas je ličnost, dakle, da može da bira šta će raditi. Postoje, znači, i crkva i druge verske zajednice, ja govorim o hrišćanstvu kao hrišćanin, gde to može da se čuje, da se praktikuje, ali zaista prepušteno je to svakome da vodi o sebi računa i tako će svet ići do sudnjega dana, što bi rekli. Da. Želim da se vratim na jednu temu koja je vezana, ajde da kažemo, uže za vašu oblast, obzirom da ste genetičar, a to je tema vezana za kloniranje. Mnogo se o tome govorilo u javnosti, ali pre 10-15 godina sećamo se svi ovce Doli, sećamo se svi tih eksperimenata i tako dalje. I u zadnjih 10 godina o tome postoji, makar opet govorimo o javnosti, jedno ćutanje. Govori se da su ti eksperimenti otišli toliko daleko da su vršeni nad ljudima, odnosno da to ne možemo znati, odnosno ne znam koje su vaša saznanja. Dakle, dokle se otišlo, dokle se ide u tom pravcu i koje je vaše mišljenje o tom aspektu istraživanja, o kloniranju? Pa da, svi, dobro ste rekli, svi se sećaju te ovce Doli koja je klonirana u Roslin institutu u Engleskoj. I tako to je stalo. To je bilo jedno vreme interesantno, čak i u naučnim krugovima, veoma interesantna tema.
Međutim, nakon toga, ja koliko se sećam, da su to i na nekom i političkom nivou to urađene takozvane zabrane kloniranja kod ljudi. Kod životinja to jednostavno, po mom mišljenju, to nije ni svrhovito, jer taj proces i uopšte ta tehnologija je skupa. Dakle, mi sad da bi klonirali neku ovcu koja je vrlo kvalitetna, da bi od nje napravili hiljade klonova, to je mnogo skuplje nego što bi imali koristi kasnije od tih životinja. Tako da se s tim stalo. I ja kasnije nisam se interesovao, posebno meni interesovala samo ta tehnika kloniranja, više sa tog naučno-eksperimentalnog aspekta, ali kasnije nisam to pratio, jer i samo to kloniranje više se svrstava u neku reproduktivnu tehnologiju reprodukcija, znači nije genetika, bez obzira što se taj genetski materijal, dakle je nukleus iz ćelije, klonira, prebaci, presadi u denukleozonu, jajnu ćeliju. Dakle, ćelije jajno iz koje je izvađeno jedro, pa se ubaci jedro iz somatske telesne ćelije nekog organizma koga želimo klonirati. I u tim određenim uslovima to se dobije. Ljudi, tu ima svega i u nauci i u nekoj popularizaciji mnogo toga. Čovek po svojoj prirodi teži besmrtnosti, radoznalosti, da ne govorimo, želi se prodreti u kosmos i na svim frontovim i poljima se radi, pokušava se i to. Ja se sećam još kao student kad su nam govorili na časovima fiziologije da se rade zamrzavanje pokojnika, dakle, koji će u nekoj budućnosti biti odmrznuti i izlečen i tako dalje. Znači, čovjek je od uvek želao nekako da sebi produži i život i da bude večan. Međutim, ne vredi. Nauka ne može da stvori život. Možemo mi zamrzavati i šta god raditi, sve je, čitava to naše, sve je smrtno. Jer život je van tela, van nematerijalan. Kada čovjek umre, ostane telo, sve je tu, ali nema života. Presečena je ta nit. Znači, ta nit je presečena i niko ne može da oživi. Mi možemo praviti kompjuter i robote i bilo šta, ali to nije živo. Život je nešto što dolazi iz onostranog, od Boga. Dakle, i kada nastupi smrt, taj duh ili duša se vraća tvorcu. Dakle, možemo se truditi koliko god hoćemo, ali tu nema. Mi možemo produžiti život, evo, zahvaljujući nauci, što šta se uspelo i u medicini, pre svega, da se ljudski vek proživi, da se nađu određena sredstva, da se hirurgija izuzetno poštovana, ja je poštujem, kao i druge nauke koje tu pomažu, ali sam život i nekako pokušaj, pa bilo makar to i kloniranje, to nema svrhe i ne verujem da će to, ne verujem da je to put u budućnost. Mi kad bi klonirali neko živo biće ili čoveka, pa to ne bi bilo to isto. Možda liči. Da, ne može ali, duša da se ali klonira. Duša ne može da se klonira. Znači, može to, mi možemo i psa, mnogi ljudi bi želi kućne ljubimce ili tako dalje, voli ga i normalno je želo, ali to nije isto taj pas. Jer živo biće se sastoji iz tela i iz duše. A čovek, duša, ali kažu da je i duh prisutan kao treća komponenta. E sad, da li mi to zvoli duša ili duh, znači ono što nas razlikuje od životinja. Jer životinje imaju dušu određene vrste, naravno. Tako da to su, eto, želje, ali iza svega toga ipak stoji tvorac. Da. Kada govorimo o tim težnjama za večnim životom na zemlji, ovde je velika razlika između večnog života na zemlji i onog
koje nam je obećao Gospod u otkrovenju. Mislim, ne mislim na otkrovenju Jovanova, nego otkrovenju kroz Sveto pismo. Da. Dakle, to su dve potpuno različite stvari. Pa evo, imamo i tu ideju transhumanizma. Upravo u želji, toj nezasitoj želji i, da se živi beskonačno ovaj život, stvara se ta ideja spajanja čoveka i visoke tehnologije u cilju stvaranja savršenijeg čoveka, čoveka koji bi svoje nedostatke sveo na najmanju moguću veru i tako dalje i tako dalje. Šta mislite o tome? Evo sad, evo, najbogatiji ljudi današnjice otvoreno govore o svojim transhumanističkim idejama. Elon Musk, Bill Gates, cela ta bankarsko-tehnološka elita govori o tom projektu kao nečemu što je sledeća etapa u razvoju ljudske civilizacije. Govore o implantima pod kožu, govore da će to usavršiti, kako oni kažu, performanse čoveka i tako dalje. Pa evo, da. Transhumanizam kao ideje. Da, pa ja nisam, što kaže, nisam ekspert za tu oblast, ali naravno, malo pre rekog, želja čovekova je nekakva da koliko god može da produžava taj život, da manipuliše, zato se istražuje, znači sve, pa između ostalog i ovo čemu pričate. Znači, to je jedna težnja ljudska i naravno sad normalno u bogatijim zemljama i bogatiji ljudi, oni mogu da priušti određene istraživanja te vrste, te tehnologije, tako dalje, da se pokušava i to. Međutim, to su sve pokušaje. Ja zaista ne znam ni dokle se stiglo, ni kakvi su rezultati i tako dalje, to, pošto to i ne pratim. Ali bez obzira na to, malo pre sam kazao šta je život. Život bez Boga, koliko god da traje i da li može uopšte trajati, to je jedno naše igranje, naša želja. Mi se igramo na ovome svetu, znači svako na svoj način, sve je to jedna igra životna. Tako da u konačnom svet, on ne može sigurno i do beskraja da ide u razvijanju nekakvih savremenih tehnologija, jer onog momenta kada čovek izgubi svrhu svog postojanja i kad se on totalno otuđi od Boga, onda nema smisla ni postojanja sveta. Onda će po našem verovanju hrišćanskom doći kraj sveta. I strašni sud. Znači, taj strašni sud. Tako da čovečanstvo ide svojim tokom, a ko će gde stići na kraju, to ćemo na strašnom sudu svi videti. Ja sam tako i počeo ovu knjigu simbolično dva puta, pa na kraju ćemo plakati jedni i drugi. Jedni kad vide kapije pakla, a drugi kad sretnu Hrista. Da. Ili ovi drugi koji nisu hrišćani i tako dalje, oni imaju također neku svoju nadu. Ja kao hrišćanin sam ovom govorio. Eto, to je ta jedna zagonetka našeg ljudskog roda. I nikada mi nećemo saznati sve, to nama nije ni dato. Možemo donekle zaviriti u tu riznicu dokle nam je dopušteno po Božjoj promisli, ali da. Tvorevina otkriva tvorca. To je rečeno. Tako je, evo za kraj još. Eto, ono što bih voleo i da sa tim i završimo, svedoci smo upravo ovo što ste pomenuli, nekakvih apokaliptičkih dešavanja koje su na neki način očigledne. Čak i onima koji nisu verujući, da tako kažem, nisu religiozni. Kakav je po vašem ovako mišljenju smisao tih i takvih strada?
Pa vidite, od uvek, bilo je i ratova i uvek ljudski rod uvek je u tim nekim problemima i bilo i ratovi bolesti i svega. Sada je zaista to što rekao ste na neki način možda i opominjujuće. Teško je tu tačno to razdeliti. Izvesno je da i sam Bog ponekad dopušta određena stradanja donekle, dakle, da bi shvatili, jer mi priznali to ili ne, ljudski rod je duboko u grehu. Duboko u grehu. I zaista, što bi rekao narod, dobar je Bog što nas drži. Bog to dopušta do određene mere da bi mi shvatili, da bi se promenili. On očekuje od nas da se pokajamo, da se promenimo, da se ispravimo na put pravde i istine. Da li ćemo se mi ispraviti ili ne, mi to ne znamo. Međutim, ako bi sudili po proročanstvima i po otkrovenjima, otkrovenju Svetog Jovana Bogoslova i uopšte Svetom pismu, dakle, kao da su prisutni ti nekakvi znaci tih nekih zadnjih vremena. To kaže, kada ljubav iščezne, kada počnu zaista ljudi jedni drugi da mrze, da ne govorimo one ružne reči, ubijaju i tako dalje. Znači, jednostavno, svet kao da ide ka... da je u nekakvoj završnoj fazi, sad ta faza može trajati i 1000 godina, mi to ne znamo, ali sa aspekta religije i vere zaista je tužno i opominjujuće, dakle, ovo što nam se dešava. Vi ste u ovoj knjizi, eto, pominjali ste i potop, kao i meni je bilo zaista vrlo zanimljivo kako ste vi to objasnili i kad se desila ta kataklizma, ukazali ste čak i na neke dokaze da zaista potop postojao. Pa evo, za sam kraj. Pa potop je postojao. Opet se tu malo nauka i da kažemo, možda mimoilaze nauka i religija, jer u religiji se pominje jedan potop svetski koji je bio, gde se na toj barki, kako po Noju, Nojevoj barki, spasila njegova porodica i od koje je kasnije svet nastavio da se umnožava i do današnjih dana. Dakle, nauka takođe pretpostavlja i pokazuje da su bile kataklizme velike. Nekoliko od njih je kao bilo. Ja lično verujem u tu jednu kataklizmu, dakle onu poslednju, taj potop svetski, koji ne samo što je opisan u svim knjigama i svetim i u najstarijim spisima i sumerskim tablicima, da ne govorim, da ne pominjem te knjige, nego ga pamte i svi narodi sveta, plemena, najudaljenija plemena iz predanja. Nije zapisano, ali se prenosi. Znaju da je bio nekakav potop, da je uništio svet i tako dalje. O tome svedoči i sama zemlja. Gde god se okrenemo, svuda vidimo nekakve tragove potopa. Vidimo nešto što se ne uklapa. I te kanjone ogromne i stene, i fosile, i različite, da kažemo, artefakte, i sve ono, sad to su i izumiranje tih životinja, i mnogo toga što govori da je zemlja zaista pretrpela jednu veliku katastrofu i da je to ostalo i upamćeno kao nešto što je posledica takođe
otuđenja čoveka od Boga. Da. To je zaista, eto, pretpostavlja se da nije ni bilo tako davno, nekoliko hiljada godina. Ali evo, danas je opet to što vidimo i što čujemo, vreme koje takođe opominje da, da onaj koji je stvorio svet, da on toleriše maksimalno dok toleriše, ali može i da se završi s tim, tako sad kome kako, ko kako hoće, tako neka veruje. Da, pa upravo zato mnogi smatraju da ovo sve što nam se dešava i ovo ubrzanje vremena upravo rezultat toga što su ljudi zaboravili smisao svog postojanja a samim tim ako su oni zaboravili smisao svog postojanja, onda se postavlja pitanje čemu dalje produžavanje čovekovog postojanja na zemlji ako je u startu promašio svoju osnovnu misiju. Tako je, kažu, bilo i pred potop, gde su u onoj Noevoj barci, samo Noi sa njegovom porodicom, uspeli da se spasu, iako je on dugo vremena, to je zanimljivo, dugo vremena je pravio tu barku i ljudi su mu se smejali da. I tako dalje. Pa evo, neka to, eto, za sam kraj, da li imate neku poruku za naše gledalce? Pa, poruka bi bila da se svi malo zastanemo na trenutak i da se zapitamo to pitanje zašto postojim i koja je svrha mog postojanja, jer su se tom temom bavili ljudi od postanka sveta. Najmudriji ljudi sveta od postanja pa do danas su se bavili tim temama kroz filosofiju, kroz nauku, kroz religiju. I svako za sebe neka promisli, sigurno mu neće smetati. A ko će kako da odabere, takođe je sloboda svačija i svako ima pravo da misli kako želi. Hvala vam, gospodine Petroviću, na ovome, na ovoj emisiji. Nadam se da ćete nam ponovo doći. Siguran sam da će našim gledalcima biti ovo vrlo zanimljivo, jer ovo što ste vi rekli je iz usta jednog vernika, ali i iz usta jednog naučnika, istraživača, doktora biotehničkih nauka. Dragi gledalci, zastanimo na trenutak i razmislimo, promislimo. Evo sad pred nama je veliki post, časni post. Razmislimo kuda idemo i šta je to što je dobro za naše spasenje. Do sledećeg viđenja. Srdačno vas pozdravljam, ja sam Danilo Tvrdišić, ovo je bio još jedan Politikum.